Držim treninge, personalni sam trener i spremam se za takmičenja već 7 godina se takmičim. Tako da prvo je bio powerlifting, onda bodybuilding i sad imam tu neke posljedice. Zateže kao da me bode nešto nožem, da. Lične kosti i onako spušta se niz nogu kad već malo više treniram i ne pazim, ne odmaram, onda baš bude problem veliki. Ovoj seci. Ješ tu? To mi je kad ovako, kad odavde napred nešto, nazad ovo, to mi volilo, sad ništa. Sad nema bola. Nema. Da, mogu normalno sve. Ide se Ovo kako. mi je zakočeno.